vrtić. U vrtić? Da, danas idete u vrtić. Spremala sam tvojoj mlađoj sestri garderobu. Jesi ti spakovala knjige? Da, mama, spakovala sam. Okej. Okay. Mama, ko će čuva? Sike. Okej, okay, ajde. Okej, morat ćemo i njih da povedemo, zato što ne mogu da ih ostavimo. Drži ti sestru, a ja ću da ih nosim. Mama, nosi mi moj ranac i sestru. Ropa, zato ti paliti. Ja moram da nosim o bebe. Jer ne mogu da pozovem sad dadilju. A što? Zato. Dođite vama. Idemo. Mama, mogla si jednostavno samo da pozoveš dadilju? Ljubavi, kad budeš ti zaradila pare i kad budeš ti imala decu, pa ti zovi dadilju. Idemo. Svi tako. Da. Zašto? Ne samo pitam. Ajde, idemo sad. Da ne zakasnimo slučajno u školu i vrtić. Okej, okay, mama, nećemo da zakasnimo. Iako moje drugarice uvijek čekaju. Okej, okay, ajde, idemo. Evo nas, gdje je vaspitačica? Evo me. O, došli ste. Evo nju da predam u vrtić. Ćao, mama. Ćao, ljubavi. Mama će doći po tebe. Ćao. Ćao, ljubim. Ljuši moja lepa. Njamo, mama, da ja pojete doći po mene. Ma neće, mama. Ajde, ćao. Idemo, ljubi, da te zovem u školu. Okej. Okay. Ajde, idi. Ostavi ranac vode. Dragavice, došla ste. Da, naravno. Ok, sad da dođe moja čirka. Moja unuka. Ajde, dođi, unuko. Evo, djeko. Evo. Budite dobre. Dobra. Ćao. Ćao. Ko je to došao? Evo su i one. Koliko vas ima? Ajde, sedite tu svi. Ja želim to pomereća. Dobro, ne svađajte se. Ja želim ode. Dobro. Mi ćemo prenesti drugarice. Ok, danas ćemo crtati. Jej! Ja sam zacrtala mamu, a ja kuću. Joj, kako crte mamu, odvratno. Dođi, idi i žvrkaj. Okay. Ej, šta si tu uradila? Šta si... Joj, nema veze, ja ću te presvući. Seni tu. Je ti ne fali da imaš to? Ne. Ajde, ništa nije strašno. Nije to lijepo da izvrkate. Dobro, brzo ste joj se izvinuli. Ajde. Brzo da čujem izvinjenje. Izvene. I lijepo se igrajte. Poslije idete da se igrate napolju. Jej! Drugarice, odmah se igramo napolju. Da. Posle kad se igrate napolju, posle dolazite da operete ruke i da jedete. U stvari da užinate. Ajde, malo još malo tu crtati, a ja ću biti tu. Šta je ovo? Ko si ti? Šta radiš ti ode u vrtiću? Nemam pojma. Sklanji se. Joj, kaka je sav ovaj kršila. Moram se ovdje počistim. Tako. Da se lijepo počistim. Joj. Deca su napravili baš jak
neki krš od ovog pijeska. Šta ću, moram da pokupim. Sve ću ovo da pokupim. Mogla bi da napravim jedan zamak. Da im bude kao lijepo. A gledaj, ovo na to se stavlja. Ja budala sam na ono. Tako. Joj, kad ja nisam pravila zamkove. Ja čak i zaboravim. Kako je sad lijepo i uredno. E, ljudi, ti je ovo kapuljača? Moja! Okej, okay, nemoj da se deraš. Znači, ovo je tvoja kapuljača. I ovo je tvoja duda. Jep. Okej. Okay. To je moje. Pa jep. Dobro, dobro, dete. Zabutam. Ajde. Danas imamo gosta, a to je nova vaspitačica. Jeeej! Jeeej! Okej, okay, sad vam dođem. Jedna čekam! Čekaj, šta je bilo? Šta je bilo, Mija? Vidjela sam mog medu. Moj meda! Da si ga to našla? Ovaj lupen koji treša moju lupenicu. Dobro, dobro, smiri se. Zdravo! Zdravo! Ja sam vaša nova vaspitačica, tako da... Jej! A ćete napolje? Da! Idemo napolje! Jej! A šta je to? Moj meda. Opozavam da se igra s njim. Ovo je maj meda. Medunja. A mogu ja da se igram s tim medom? Može se izvali. Hehehe. To ti to uradila. Bum, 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 bum. Ima da zovemo. Vaspitačice? Da? E, ona tamo bije našu drugaricu Miju. Šta to radiš? Ništa. Ne radi ništa. Zašto je piješ? Izvini. Nemoj da plače sad. Zašto si je udarila? I bacila mi medu u blato. Ti nisi na... Sad ću da vidiš. Kad ti budu došli roditelji, vidi. A ja nemam roditelje. Ako nemaš roditelje, zašto se tako ponašaš? Gurnula si je i udarila i sve. Zato to sam ljubom, da ona ima majku, a ja nemam i što njoj kupuje svašta. Dobra, ajde, objasni mi šta je sad bilo. Zašto si je gurnula i počupala za kosu i sve to uradila? Dobro, objasni ću. Zato što sam ljubom, ona ima mamu i ona ju kupuje sve, a meni ništa. Ali to nije razlog da je udaraš. Mam. To mi je malo žao. Ajde brzo da se izviniš njoj, ajde. Ajde, stani tu, bez toga. Ajde, izvinjuj se. Brzo. Dobro, izvini. Okej. Okay. Jel prihvataš moje izvinjenje? Da. Možda moja drugarica? Da. I...
Kako se sad lepo igraju. Uuu, šta tu smrdi? Izvini. Zorice, si mora da prdiš. Izvini, jela sam pasu pa sam morala da prdnem. Nemoj baš u vrtiću. Hajde spremimo da jadu. Ajde. Evo napolje, napolje. Ja se prva spuštam. Dobro. Ui. Ja prvi. Ok, da počistim sve ovo. A znamo dole crteže. Ajde. Tako. I sada kocke da poređamo i posle da im napravimo da jedu. Ne može da odu gladni. Je li tako? Da. Ako su u vrtiću, moram da ispremimo nešto da jedu. Ja sam pa da im dođu majke. Ok. I posle da spave malo da dremnu do 2 sata dok im majke završu sa poslom. Da. Bukvalno. Vidjet će oni. Šta tu pričaš? Ništa, ništa. Vidjet ću. Sad ću da otrujem neko dete. Briši tu. Evo, brešam. Brešam sve, svaki put ja. Neću mi. Postavit ću tanjire. Tako su ove glupe decu. Dokle ću ja više samo postavljat? Šta ima se jede ovo? Fuj! Hajde, moram da zovem djecu da dođu da jedu. Zove ih u pičku materinu. Hajde, sad da ih zovem. Dobro. Dobra. Šta je s tobom? Šta si tako pošantrcala? Zašto? Ajde postavljaj, ajde tanjera, šta gledaš? Evo, evo, postavljam, postavljam, evo. Crkva da bude. Šta si rekla? Kažem, biti lepom. Dobro. Stavi ih za još deca, šta si stavila to? Ja ću počistiti ovaj haos, to su napravili. To nisu deca, to su svinje. A šta si ti radila kad si bila mala? Ja barem tako nisam pravila haos kao ova današnja deca. A sad moram da hranimo ovu tuđu decu. Dobro, ajde čuti i stavljaj to šta god daje to. Šta radiš to? Za ne vidiš postavljam. Eto, sad si ti pojela. Morala sam. Tako, i trebaš da staviš malo to. Tako, i sad stavi za ovo dijete. Čekaj, nemam toliko ruku, bože, sačuvaj. Dobro, ajde, požuri malo to. Djeca su gladne. Pa bez mi prije kako su gladne. A ja da ih pozovem. Dok ih ona tamo zove, stavit ću sad otrov. Došli i taj dan. S dvima ću staviti po sapun. Biće baš ludo. Ajoj, joj, joj, ko je stavio ove kocke ovde? Ajoj! Joj. Jesi dobro?
Da, samo sam na kocki malo zgazila. Okej. Deco, ajde idemo da peramo ruke pa da jedete. Jej! E, znate šta je sad na meniju? Šta? Povrće i voće. Oh, ja volim povrće i voće. Okej, ajde idemo da peramo ruke. Svi u kolonu, ajde. Milice, Staša, ajde svi u kolonu. Hajde, svi u kolonu, stanite. I svi polako, ajmo. Jedan po jedan. Polako, bez guranja. Ajde, Marko, ajde, idemo. Nema sedem, šta si sedem ko neka baba, ajde, ustaj. Jedan po jedan će da pere ruke, ajde. I da idu u WC. Ja idem prva. Da pihkem. Da vidim papi. Ajde, sad si ti na redu. A mogu ja? Sad si ti trebaš na redu. E, trebam ti pomoć? Da. Okej. Dođi. Uj, kako je više dobro. Gadno mi. Ajde da jedete, pa da papate. Jej! Ja sad im ode. A ti gotovo? Da. Tu se mara. Neka ti da ti sad čeka ode. Evo neka bude ode, može? Hajde. Ajde, pojuro te pejim ruke. Evo. Još smo mi ostali. To! Ne, ja sam tela! Dobro, polako, sad ti onda završi. Evo, sad idu sam tu. Ajde, tu vi ručkajte. Jami! Jedi imamo vidjeti. Ajde, Josh, mi ću sada potrošiti u vodu. Milice, ajde siđi sa te šulje. Čekaj, moram da kakim. Dobra, ajde, dostaj si, ajde ću da potrošiti. Vaspitačica, a gdje ćemo posle jela? Posle jela idemo da spavamo. To, meni si onako prespavalo. Okej, okay, ajde dosta. Isključi vodu, ajde jedite. Joj, da čekam da im budem loše i muka. Ja to čekam samo da im bude loše. Koliko sam glada, ja ću da pojedem sve ovo. Hajde, prijatno. Hvala, izvolite. Hajde, vi se i čak i naučili da to kažete. Da, to sam dugo u vrtiću. A moćemo poslije da si igramo? Ne, poslije idete da spavate, pa poslije vam dolazu mame. Ili tate. Meni dolazi baka, a meni deka. Hajde sad da ručkate, nemojte da održavate. Ja ću biti ovdje. Poslije ću to da počistim, kad budete legle spavati. Okej, vaspitačice. Njam! Njam. Kako žvačo, fuj! Pujčina! Ne mogu da verujem kako je ovo. Uj, gadi mi se. Samo da islušam kako zvače. Joj, uj. Bože. Pole kako spavi. Oj, uj. Uj. Njam. Njami. Što, Marko? Jedem. Jami je helata. Uje. Jami. Marko, dođi. Jedem. Puj.
Vi tatite, mi smo pojeli sve. Meni se spava. Hajde, idemo da papamo. Dođi. Hajde ti nešto pomogni. Dobro. Zašto si takva? Idi pomogni ti. Tako. Vidi kako spavaju. Tako ti bi nije muka da uspavljaš njih. Zašto bi mi bilo muka? Izvinite, ali za vas nema to dovoljno mjesta. Haha. Možete nekako tako se zaspite? Zaspite. Čuti. Dobro. Pa možeš ti neki put nešto da radiš? A šta ja da radim? Pa, na primjer, da počistiš. Joj, da počistim. Fuj. Ko bi to radio? Ni živa, ne bi radila. Dobro, ja ću onda da sve očistim. Inako, a ja ću da dam otkaz u ovom vrtiću. Inako, šta da radim? Samo uspaljim decu, ne hranim. Ali to tuđu decu. Sam mislim to. Možda dobijem i koronu, šta? Ne izmišljaj, deca nemaju koronu, samo da znaš. Deca su jako dobra. Joj, jako dobra. Jako nam je loše. Vaspitačice! Šta je bilo? Nešto nam je loše. Joj, pa meni... To radi moj plan. Uspela sam da ih otrujem. Ali sam morao da uđem da me ne skontaju. Joj, šta je bilo? Dobro, ajde polako, ja ću da sredim jedno po jedno. Evo, popi malo mlijeka. Je ti bolje? Da. Ajde, Senji, ode miruj. Miruj tu. Dobro. Seni tu, malo mirujte tu, pošto... Seni ti isto tu. Ti bolje? Da. Ti bolje malo? Da. Joj. Nešto da mi je bilo mnogo loše. Dobra, ajde, budite malo tu, pa posle da opet legnete da papate. Dođu vamo. Možda si im ti nešto stavila u jelo. Kad sam ja izlasla tih pozove. Možda lažeš, nisam ja ništa stavila. Jesi. E, ovako nije do sad ništa im bilo. Čim si ti došla, oni odmah nešto muka im. Šta ti pričaš, nisam im ništa stavila. Hajde, ne laži, ja dobro znam da si ti nešto stavila. Sad ću pozvati policiju. Ma baš me briga, pozovi policiju. I tako me i ne zanima, zabole me dupe. Pozovi ako hoćeš. Neka me uhapsi, onako ja ne želim da radim više za vrtić. Pa kad si bolesna žena. Joj, šta mi napričam. Sad ću ti da viš.
Halo, halo. E, je li to policijska stanica? Jeste. Izvolite. E, htjela sam da prijavim jednu vaspitačicu. Ona je pokušala da otruje svu decu i sad im je bilo malo muka i povraćali smo. Molim vas, dođite. Evo je ovdje kod nas vaspitačica. Ok, dolazimo. Sad ću da dođem. Ma zabole me dupe sve. O Bože. Baš me zabole dupe, da li ćeš ti da pozoveš policiju ili nećeš. Zabole me dupe. Ok, sad stiže policija, sad ćeš ti da vidiš. O ne, molim te. Molim te. Ne, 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 pokušala si da otruješ decu. Jer to normalno? Dobar dan. O, dobar dan. Evo je ta lopo što je pokušala, otrovala je decu i sad su malo povratile, ali hvala Bogu, oni su mnogo dobro i malo. Dala sam ih malo mlijeka i oni su dobro. Ok, pođite za mnom. Šta je s tobom? Platit ćeš mi ti za ovo. Platit ćeš mi. Uvati je za grlo. Za gušu. Pusti me. Da ćeš ti proklešti joj jedna. Pođite ovamo, gospođo. Ovo još nije završeno. Polazite ovamo, ulazite unutra. Ozbiljno, ste dobro? Da, dobro sam. Bitno je da ona je vas htjela da vas otruje i ona vam je sipala sve to u jelo. Ona? Da. Ali hvala Bogu, hapsili smo je i sad više neće raditi kao vaspitačica, ja ću raditi. Dobro, dobro da nas nije toliko, bolje da smo povratili. Da niste na vrijeme povratili, sad bi, da ne kažem šta, umrali. Dobro, da, ali nemoj da pričaš gluposti. Ali srećom se živi. Sad će da vam dođu mame, ajde. Jej! Dolazi mi mama. Imam sve da ispričam šta mi se sve desilo. Vidi šta se sve dešavalo. Ok, sad ću da vam dođu roditelji. Idemo ljubavi. Došla sam po moju čerkicu. Dođi, Mija. Došla ti mama. Evo me. Malo se isprljela, ali evo je. Izvali ranac i meda. I da vam kažem, gospođo, bilo je ovdje, otrovala je jedna vaspitačica, ali i na svu sreću dobro. Jer pa to je mnogo strašno. Da. Više onda neće raditi u toj vrtiću tomu. Ajde. Idemo kući. Dobar dan. Sada sam po one dvije bliznakinje. Dođite. I njih je isto otrovala jedna vaspitačica, ali na svu sreću ona je sad u zatvoru. Joj, pa to je jako strašno. Da. A su moje djece dobro? Da, oni su dobro. Joj, dobro je. To što da se desi? Ti svuči. Ajde, čao. Čao. Mi si već uzeli djecu. Da. Čao. Čao. A za vas još niko nije došao. Da. Nemoj da si grušno. A došli ti tata. I tebi mama. A meni ostaje da sve počistim sa ovaj haos. Vidjeli ste šta se desilo sve? Da je ona pokušala da otruje njih. Vidjeli ste sve. Sad ćemo počistiti sve ovaj haos. Tako. I kockice. Što su se oni igrali? I malo ćemo počistimo sto. Eto ga.
Gotovo. Da vratimo na mesto. Tako, sve je lijepo sređeno. I dvorište je lijepo sređeno. To ćemo poslije da napunimo. Evo nas. Jej, kući! Idem brzo da ostavim sve ove stvari. Međo, danas sam proživjela baš jak dan i težak. Prvo me otrovala ona glupa vaspitačica. Dođi mi je to. A inaš, on je sada više u zatoju. E tako, ovaj bodić mi nije ni trebao. Ali dobro, moram i sad tako vam sve će lijepo pretati. A budite ovaj bodić. Moj raz će staviti tu. Moj medunja. To budi. Mama meda. Mama, da ja jim. Hajde, idi ti se isto raspakuj sve. Evo. I da ostavim ovaj ranac na mesto i da uzim nešto šta ću da obučem. Ovo je pijama. Buđu ću to. Mama, evo ja sam se obukla isto. Evo i ti je obuči nešto drugo, ne možeš u tim. A ja? Pa ne možeš u tim da se ne prehladiš. Okej. Okay. Evo obuči nešto drugo. Ova lupenica. Obuđite tu lupenicu. Sada će mami vidjeti ta lupenica. Mama, obukla sam sad u lupenicu. Pa gledaj. O, slatke si. O, idem da istavim da spavaju. Okej, mama. Š, polako samo. E, tiho, pošto su zaspali. Okej, mama. Mama, ćemo da gledamo nešto na televizoru. Naravno, evo vam. Samo neki daljinski. Dođi cijeku, imam da gledam nešto. Hajde, sad ću tebe da vratimo tvoje prave mami. Mami. Moje dobro. Djeco, idem da vratim moju drugaricu nju. Okej. Okay. Budite dobri. Okej. Okay. Gledajte tu i samo pazite na njih ako se probude. Dobro, mama. Pazit ćemo ih. Dobro. Samo da nađem je. Ako je ikad nađem. E, jesi ti? Šta? Evo ti, beba. Juj, ti si nisam da ga vam. Dobro, hvala. Ćao. Ćao. Evo ovako da što da obučem. Ne, ne. Ne. Ovdje nema ništa drugo. Što je ovo za trudno? Kad sam bila trudna. Sada, što mislite da obučem ovo? Ne znam. Ovo nikad nisam oblakala. Kako mi stoji? Mama, stoji ti prelepo. Stvarno? I čak se i smršala. Stvarno sam smršala? Da, pogledaj. O, vidi kako sam lijepo smršala. A kako mi stoji ovo? Wow, ovo mi je još top. Top. A ovo? Upođu ću ovo. Tako, sam da stavim sve to. Ajmo da gledamo nešto. Šta vi to gledate? Gledamo Sunđer Boba. Sunđer Boba? Da. Mama će da bude na telefonu. Tako. Ja ću igram neke igrice. Dobro, ajde. Mama, možda mi da smo laptop?
Zašto to ti? Pa... Da gledam neki film. Pa imaš televizor. Laptop. Okej. Okay. I to je kraj serije. Ćao!